Pored mladih i starijih fudbalera, posetioci parka Pećina u narednom periodu imaće priliku da u blizini vide i ljubitelje odbojke, koji će umeće u ovom sportu imati priliku da pokažu na novoj podlozi, koja je postavljena pre nekoliko dana. U brojne radove u parku, prethodne 3 godine, uloženo je oko 30 miliona dinara, a o završnim rekonstrukcijama i razlozima zašto se kasnilo sa dobijanjem odbojkaške podloge, koja je bila planirana za prošlu godinu, govorio je zamenik gradonačelnika Dragan Jeremić. Problem zašto to tek sad urađena podloga je tender i odgovarajući predmeri priračuni s obzirom na činjenicu da je tenderi koji su bili raspisani, procenjena vrednost je bila ispod one ponuđene, tako da nisu mogli da se okončaju i zato je ponovo tender da se ponovi i da se obezbedi veći novac da se ovo sve ovako postavi. Kažem, ovo je samo jedan segment ovog dela, ovaj, znači sad odbojkaški teren, tu je sad potrebno raditi i ogradu i sa ovim odbojkaškim terenom je ovaj donji deo Pećine završen. Znači odbojkaški teren, teren za mali fudbal, skate park, stena za veštačka stena za penjanje i dečje igralište. I to je ono što je bilo osmišljeno u ovom delu ovde. Imamo, znači sada smo u onaj projekat koji već se radi ovde, 3 godine se ovo već radi. I baš što sam i tada rekao, pre 3 godine sam rekao to, da će to biti fazno, upravo je doživjelo, znači sada je ovaj deo ovde kompletiran i završen. Pored odbojkaškog, u planu je postavljanje nove podloge i tribina na košarkaškom terenu na Zdravljaku, za čiju rekonstrukciju je obezbeđen novac od strane ministarstva. Mi sad gore planiramo da na košarkaškom terenu to saniramo, uradimo u potpunosti novu podlogu, kao što je student, znači tartan podloga naliveni tartan i tribine i rasvetu. I te pare smo i dobili iz ministarstva sporta. Znači obezbeđene, te pare su za taj projekat obezbeđene. I tender, ja mislim da će biti raspisan, ali znači to je obezbeđeno. I imamo još jedan projekat koji je urađen, koji sam ja direktno, konkretno radio pre 3,5 godine. To je projekat hale na Pećini. Hale za rukomet i mali fudbal. I postoji mogućnost da i taj projekat uđe u ovu godinu, ali o tom potom vidjet ćemo, još treba se dogovorimo oko toga. Renoviranjem terena, Jeremić je mišljenja da bi uz jedan hotel ovaj prostor mogao biti idealan za pripreme ne samo sportista iz Valjeva, već i ostalih delova Srbije. A pored terena, u planu je renoviranje staze na ovom prostoru. Ovaj deo vezan za staze, urađen je, ja ne znam samo da li su uspeli da raspišu tender za ovu godinu, direkcija za donju stazu, ja se nadam da jesu, i ako nisu, onda ostaje to za sledeću godinu da se uradi cela kružna staza sa novom rasvetom. Znači potpuno nove staze, jer su one uništene poprilično zbog, imali smo problem za klizište koje smo sanirali prošle godine, pa smo tu izvlačili vodu i napravili te kanale da nema više klizišta. Ono je napravilo tu štetu na tim stazama, posebno gore oko Zdravljaka, tako da nam ostaju još te staze da renoviramo, imaćemo jedan sjajan park. Poslednjih godina svjedoci smo da se građani Valjeva ne mogu pohvaliti čuvanjem preuređenih površina. Primera je nekoliko, a zajedničkim dogovorom, prema rečima zamenika gradonačelnika, ovaj problem bi u narednom periodu mogao biti rešen. Ja već odavno tražim i tvrdim da treba gradu jedna rendžerska služba koja će čuvati permanentno 24 sata parkove, jer očigledno uz naravno video nadzor potpuni permanentni 24-časovni, neophodno imati živo obezbeđenje, odnosno ljude koji su tu i koji se kreću, i pokazalo se to neophodno. Imamo tu ta česma koja je ovde često meta huligana, je najbolji primer, svaki drugi dan neko to razvali. Imamo ovde WC koji su nažalost uništeni od strane vandala, često je dečije igralište meta vandala, vjerojatno će biti sve ovde, ali šta da radimo? Pored otvorenih fudbalskih terena i hale namenjene za rukomet i mali fudbal, Jeremić je najavio i radove na stadionu Pećina, koji se planiraju u narednom periodu.